Evo je nešto lepo na oko, vrlo ukusna paprika, tam je lapeno. Vrlo zahvalna za uzgajanje, ne boli od nikakvih bolesti. Perfektno za meće. Ogromno prisutnost ploda na svakoj plodovoj, na svakoj grani. Znači, jedan struk može da da do 3 kg paprike. Pravi se razni sosevi od nje, nije velike ljutine, da kažemo 15 do 30.000 skovila kad je u zreloj varijanti, u ovoj varijanti ovde. Ali šta je odlikuje? To sam pogled na nju i količina plodova. Znači, ona ima zameće od početka, znači od prve, tu su već bili plodovi koji su ubrani, znači od prvog ploda pa na gore, svugde, na svakom zapeću, na svakom žeću ona zameće paprike i ide na gore i može da dostigne do 1,70 m, 1,80 m. Dobra je, znači, za sosove, debelozidna je, dobra je za tegle, dobra je za, nije za sušenje, ali za svaki drugi oblik upotrebe, odnosno njene konzumacije je odlična. Znači, za ljude koji ne vole mnogo ljuto. Idealna. Paprika, tam, jalapeno.